Сестра, я саням? Готов сам. Niste i gotovi, šta vam? Kako ja da znam šta mi je? Valjda ovde neko treba da zna šta mi je. Doktore, gotov sam. Pa, ovo je Babić. Pa da, doktore, rekli ste. Rekao sam Babić. P-A-P-I-Č, ko papa, kne Babić, ko papa. Doktore, ja sam prilično sigurna. E, moj Babić, duže stane. Doktore? Pa, profesore. Da ste ga vezali tu, da ga vodite u ludnicu. Ajde, oslobodite čoveka, ne, tiše malo. Hoće da popiš nešto, a? Može jedno pićence. A, doktore, šta ćemo mi sa Babićem? Da ga unosimo. Jer vidiš ti šta oni meni rade. Niko da me ostavi na miru, niko da dođe lepo da me pita. Vi, doktore, kako ste? Znači, ja sam živ. Šta smiješ ti? Naravno si živ, ne bi bio ovde da nisi. Pa rekao si da ćemo da se vidimo ako nešto zagusti. Pa vidiš da su te zamenili sa ovim što je dobio strčku. I nemoj se izležavaš ovde kod princeza. Noste ga napolje, nije mi više ni dođe. Jako sam slab. Samo polako. Baš ovako. Ajmo. Vi ste tako divni. Hvala vam. Ja ne znam šta bih bez vas raditi. Mi to toliko čoveku znači. Znate, ovako nešto da ima jedno... Juu! Šta je bilo? Žignulo me nešto. Gde? Ne znam, ovde. Tu me žignulo. Žignulo tebe, ali izgleda neko drugo mesto, a, prijatelju? Šta je ovo? Ko je ovaj čovek u mome krevetu? Dozvolite da se predstavim. Borisov. Borisov Matijević. Za tebe, Lutko, Bikan. A vi, gospodine Bikane, ja vas molim da sada odmah izađete iz mog kreveta. Sad ćemo vas sredimo. Jesam li ja tebi dozvolio da me zoveš Bikan? Jesi ti Lutka? Nisi. Prema tome, za tebe sam gospodin Matijević. Gospodin, aha. A? Da, da. Izvolite, Borisove. Jel mogu da vam pomognem? Pa vidi, s obzirom da sam u bolnici, izvoljevao bih jedan krevet. Ali da smo na nekom drugom mestu, izvoljevao bih ja mnogo što šta. Gospodine Borisove, molim vas. Bikan. Bikane, Bikane, izađite s mesta iz ove sobe, iz mog kreveta. Ne pada mi na pamet. Ne pada mi na pamet. Neću. Jel' ovo soba 415? Jeste. Jel' na onim vratima piše 415? Piše. To sam dobro svojim sobstvenim očima video. Da to nisam video, išao bi kod očnog. Kod oftalmologa biste išli, jel? I kod njega! Da, da. I molim vas, u ovu sobu me poslala ona mala sestra, ona crna, ona prćasta. Ona je rekla da idem u sobu 415. Nešto da znate. Ako me budete... Ponovo vratili dole na prijavnicu. Žalit ću se doktoru Jovanoviću. Inače, on je moj prijatelj. Dugogodišnji. Šta ovo znači? Znači. U redu. Šta u redu? Ništa. Ma nemojte, molim vas. Moram da vas smestim na ovaj krevet. Izvinite, Lazare. Doktor je rekao, moram tako. Vi ste se, vidim, već lepo smestili. E, jesu, hvala. Ništa, mogu da vas napuštam polako. Jo. Nemojte. Ma, profesore, šta je sad? Ne, ne znam. Ko vam biraću? Čekaj. Ne vidim ništa. Sestra, daj da vas ja razpomotim. Sve mi se manta prevočim. Ako ne vidiš, idi kod onog tvog ofta, tog... Možda si i sobu pogrešio. Ma, čutite vi tamo, čutite. Evo, sad ćete da vidite da je sve u redu. Gotov sam. Kako će biti sve u redu? Znam, ja neće biti u redu. Ja sam ovde došao, doveden sam u mrtvačku stanicu da umrem, tu ću da iskončam. Da, čutite, sad čutite. Molim vas sad dok vam ja izmerim pritisak, molim vas čutite. Tik, tak, tik, tak, tik, tak,
Tik-tak. Borisa, je, molim vas. Izvinjavam se. Bip! Bip! Evo ga. 95 sa 60. Ko zmaj? E, Zini, Lutko, hoćeš da mi je ovaj moj elektronski, mislim. Borisave, izvinite, ko je ovde stručan? Vi ili ja? Sestro Anđela, ja vidite, ovde nemam više ni svoj krevet. Nemam ni dijagnozu, niko ne zna šta mi je. Ili vi znate šta je? Lako, tek ste došli. Vaši rezultati se obrađuju, upoređuju. I sutra će vam doktor Jovanović sve objasniti. Jo, nemojte, molim vas, doktor Jovanović, ne bi to mogao još jednom da podnese. Čekaj. A šta ti imaš protiv mog druga, a? Nemam ja ništa protiv vašeg druga, nego ja neću da uznemiravam čoveka. Sestra Anđela, kažete mi, mislim, ja iz vaših usta ja mogu da čujem i najcrnju presudu. Kažite mi, šta je meni? To je ono što se kaže iz tvojih usta u Božje uši. Jel vi to jedete, moje grisine? Ne. Vi ste dodali onih pet. Nisam ništa dodala. Hteli ste da me utešite zato što znate da ja znam šta su sistolni i dijastolni pritisci. Ja znam da će da nastupi kolaps ako se to izjednače, priznajte. Za 7 godina, koliko je ovde radi, to se nikada nije desilo. U teoriji to je moguće, ali u praksi vrlo retko. E pa on ti je medicinski fenomen, bogati. Hoćeš te dam ovim novinarima da te metnu u novine, a? Ne čitam ja to vaše đubre. Opa, znači samo politika, a? Dodali ste vi to, priznajte. Priznajte. Profesore, nemojte se opterećivati vi dijagnozama i pretpostavkama, molim vas. Pa živi ste. Mislim, niste baš najzdraviji. Ali zato ste ovde. A kad budete izašli odavde, bit će kao da se ništa nije desilo i zaboravit ćete nas. A ja ću izaći odavde, jel? Naravno. Da, sigurni ste. Sigurno. 100%. Ma, 1000%. Joj, kako ste vi divni. Vi ste tako plemeniti i mnogo ste lepi. Joj, hvala vam na komplimentima. Nisu to komplimenti. To su činjenice. Ja više volim komplimente. Činjenice me smaraju, tako su dosadne. Posebno bolničke činjenice. E, one me baš nerviraju. I šta vas još nervira? Evo mene, prijatelju, mene ti nerviraš. Nerviraju me smarači. Molim? Smaraš, prijatelju, smaraš. Vi idete zato što sam ja smor, jel tako? Ne, ima takvih bolesnika, znam ja to. Ima ih zato što su oni takvi, jer nemaju nikog svog, pa se plaše smrti. Prijatelju, ja imam svoj raj i ničeg se ne bojim. Nema to veze sa strahom od smrti. Ljudi umiru na način kakvim su živeli. Eto, oni veseli, oni aktivni koji su ceo život bili u nekoj akciji. Oni umiru tako. Kao recimo Bruce Willis u Umri muški. Hvala. Pa nije na vas mislila. Jok, mislila je na tebe, a mebo. Hoću da kažem, oni koji su celog života smetali drugima i sebi, oni, da prostite, hoću kakim, neću kakim. E, oni su tako i završili. Dobro. Ne smeta meni ništa da mi vi govorite takve stvari u lice. Ništa mi to ne smeta. E, to samo znači da smo mi postali tako, eto, bliski, da između nas nema barijera, da smo kao domaći. Alo, domaći, prestani da smaraš. Ja sad moram da vas napustim, zato što imam i druge bolesnike. Zato što sam ja smor i daveži, jel? Ja smaram. Ja to nikada nisam rekao. E, ja sam rekao, ja. Juhu! Takav ću i ostati. Vi ste jedan simpatični, šarmantni, uplašeni profesor sa kojim ja volim nekada popričam. A da ste vi smor, ja to nikad ne bih radila. Jeste čuli? Borisave, imate ovde taster za poziv medicinskog osoblja. Dobro. Ako i bilo što treba. E, ili biste mogli malo svetla da nam pustite? Naravno. Vizita vam je sutra u 7:30. Pola osam. Još jednu stvar da vas zamolim, Borisave, ukoliko slušate muziku... Dobro. Molim vas, radite to tako da ne ometate druge pacijente. Nema problema. Vidimo se ujutru. Prijatno. Prijatno. Bikan.
Šta je bilo? Šta je bilo, ha? Ti sanju duhove, ha? Da su došli po tebe ovi od ozgo ili ovi od ozlo? Uvek zaboravim ko dolazi, da li oni od ozgo ili oni od ozlo. Koliko je sati? Šta mene pitaš koliko je sati? Imaš sat pa pogledaj. Tačno. Vikaj, znaš koliko je sati? A? Znaš koliko je sati? Koliko? Pola osam. Dobro. Pola osam. Dobro je, dobro je. Pola osam. Dobro je, dobro je, smiri se. Smiri se, sad ću zovem sestru Anđelu. Zove sestru Anđelu. Smiri se. Evo sad, smiri se, budi miran. Budi miran, evo zovem sestru Anđelu. Samo budi miran, budi miran. O, Borisave. Što ste navalili toliko? Ruka će vam odpasti. Neće da mi opadne ruka. On me napada, on je seksualni manijak. Napada me. Nemojte tako o našem profesoru, pobogu. On je bezopasan. A izvonio sam zato što sam mislio da ćeš ti da se pojaviš. Pa ja ili neka od dežurnih sestara. Vidimo. Samo nešto da se razumemo. Ako vi ne dolazite, ja uopšte neću da zvonim. Ne, ne, ne. Neću taman da umrem. Nećete vi da umrete, nema razloga. Vi mislite da nema razloga, a onaj tamo misli da ima razloga da je umre. Šta ste se ukakeli? Čuti, bre, čuti, čuti! Sram te bilo! Pred sestrom Anđelom tako da pričaš. Sram da te bude. Sram te bilo. Borisave? Molim? Ja samo radim svoj posao, nemojte da me vređate. Ne, ne vređam. Nisam mislio da vas vređam. Nego ovo vam je da kupite cveće, znate. Kupio bih vam ja cveće. Ali pošto sam ja ovde, ja ne mogu da izađem pa da kupim cveće, pa sam mislio... Vi kad budete ozdravili, kad budete izašli odavde, e, vi ćete mi ovde kupiti cveće. Prijatno. Sestra Anđela, hteo sam da vas pitam nešto. On je jednu noć ovde bio, ja to razumem, nema gde da spava i tako. Mislim, ja imam slabo srce, ja ne mogu više da podnesem. A doktor Ivanović je meni obećao da ću da budem sam u sobi. Ako je doktor Jovanović tako rekao? Ne, nije rekao tako. I meni je doktor Jovanović rekao da ću da budem sam u sobi. Znate šta, profesore? I onako nećete još dugo da budete ovdje. Pa možete smesta. Ne, mislim, uskoro ćete izaći i bit će vam bolje, pa ćete izaći. Dobro. Može već. Ko jednom dođe ovdje, odavde ne izlazi. Otišla sam. Imam druge pacijente. Prijetno. Profesore. Prijetno. Gospodine Matijeviću. Bikan. Doviđenja. Profesore? Profesore, šta vi predajete, a? A? Šta je bilo, maca pojela jezik pa ćutite, a? Nije na sebi imala ništa. Vidim, Znaš, možda ja nisam tvoj nivo, znaš. A nisam nije tako loš. Samo cipel. Znaš, radit ću ja na sebi, mislim, popravit ću se. Ja sam noć tam, znaš kako ćemo, evo ovako ćemo. Ja ću da spavam danju, a ti spavaj noću. Pošto sam ja noćna ptica, znaš? Imale samo čipkane gaćice, ništa više. Hrkao, ti me slobodno onako prodrmaj me, ali nemoj da cokćeš. Nemoj, molim te da cokćeš. Kad cokćeš, to me strašno nervira. I kad bi cokto, ja bi mogao samo ovako da te klepim. Gospodine, nismo mi u zatvoru. Vidim da znaš gde smo. Iako tako ne izgleda. Profesore, i ti koji ja imaš tu neku živuljku u stomaku koja jede. Jede. Da me to, profesore. Ali ja se ne dam. Ne dam se i... Borim se, profesore. Borim se. Jako se borim. I doktor Jovanović.
On kad bude došao, i on će da se bori za mene. I za tebe će da se bori. On nije doktor. To nije doktor, to je doktorčina. Vidjet ćeš. Samo da on dođe. Ti ne smeš da se predaješ. Nikako ne smeš da se predaš, nego se bori, bori, bori i samo napred da ideš. Samo guri. Jel bi kresno ti ovu sestru? Dobro, kako možete tako prema sestri Anđeli? Čekaj, pazi. Vidi ovako, ako si je ti rezervisao, mislim, ako ti smatraš da je ona tvoja, nema nikakvog problema, evo, ja ću se povučem. Ali pogledaj se, ajde, pogledaj se. Vidi na šta ličiš. Ti bi mogao noćas da gekneš. Ko da gekne? Mislim, ne kažem ja da bi, nego kažem da bi mogao. Ako bi se to, mislim, ako bi ti noćas, jeli, da propadne ovakav komad, pa šteta. Šteta, profesore. Joj. Vi imate tešku bolest, ne ja. Vi imate hipertenziju, tako ste puni snage. Takvi kao vi prvi umirete, ne ovakvi kao ja, nego vi sa hipertenzijom. Nema profesor, tako da pričaš. Nemoj, molim te, hoće glava da mi pukne. Profesore! Nemoj tako da pričaš. I ko zna šta vi još imate? Koje si meni namerio, slobodno zadrži za sebe. Ibarski drum. Vidi, ako nekim slučajem preživiš, svrati do mene, moj si gost, da te malo podgojimo, a i da ti nabacim nešto. E, baš vam hvala. Ja sad, gospodine, moram da radim. Treba mi apsolutna koncentracija. Molim za tišinu. Samo ti radi. Šta radiš to? Što zatvoraš taj prostor? Pa rashladili ste sobu. Znate vi da je propisano 24 stepena Celzijusova? A evo ja koliko ovdje vidim na displeju, piše jedva 19. Si normalno, bre. Vidiš da mi je vruće. Vidiš da se zbojim. Ja mislim da ste vi veoma blizu infarkta. Ja mislim da si ti veoma blizu nokauta. Znaš? Jel vi to meni pretite? Ti si prvi počeo meni da pretiš sa infarktom. Mislite da se ja bojim? Pa ja sam raskrstio sa strahom kad sam kročio ovde. Nemoj da ti svitlim šamarčinu, onda padneš u nesvest. Vidite ovog gospodina? Znate ko je to? Ko? To je moj drugar, advokat. Najbolja elitna kancelarija advokatska u Beogradu. Taj će da vam uzme i kola, i kuću, i stan, i tu vašu birtiju na Ibarskom drumu. Slušaj me dobro što ti kažem. Nikada više dan moj raj nisi tako nazvao. Kako sam ga nazvao? Tako. Birtija.
Sve što imam. Ceo život sam u njega uložio. Projekat je radio profesor Delijović sa arhitektonskom. A unutrašnjost, dva profesora, dizajneri, a to. Debelo sam ih platio, ali ne žalim. Napravili su mi raj. Na ulazu, ovako sa leve i desne strane su dva opanka. 1,80 m. A iz njih raste cveće. Vrtovi. Cvetni vrtovi. Na sredini je veliki lampek. E, tu pečem šljivovicu, mučenicu. Šta je ti? Ne piješ rakiju, ne voliš? Pa, ne pijem, ne. Pa da. Ti piješ viski, to ti je od dede ostalo. To ti je u genima, jeli, a? Ne pijem ja ni viski, ni rakiju, ne pijem ja nikad ništa. Ovako, pored stakla, nalazi se trešnjev, veliki trešnjev top. Da, vi ste neki mondijalista, ne globalista. Počeli smo se vređamo, a? Hoćeš ja tebi da kažem da si ono, pozadinac, a? I vegetarijanac, jel to hoćeš? Jesi oženjen? Nisam oženjen, ali to ne znači da ja nekoga nisam voleo. Ili da ne volim sada nekoga, suprotnog pola. Sram te bilo. Toliko godina imaš i nisi oženjen. Samo da ti kažem. Nemoj da bude da te nisam upozorio. Ostalo, doćeš ti kod mene pa ćeš vidjeti. To je pravi raj. Odozgo ovako sa nebesa. Plaveti, vedrih nebesa. Car Dušan. Vojvoda Stepa Stepanović, Živojin Mišić. Karađorđe, knjaz Miloš. Aha, a kako vam se slažu ta dvojica posljednjih, Karađorđe i Miloš? Šta, kako se slažu? Kako? Odlično se slažu. Oni su na suprotnim stranama, odlično se slažu. Sama se ti smeji, sama se smeji. Doćeš kod mene, kad budeš ušao unutra, ima srce ovoliko da ti bude. Ima srce da ti zaigra. To je... Unutra je, bre, topla, domaćinska atmosfera. He, moj ti. Nema veze. Koliko ti zagraješ, toliko ću ja da oladim. E, pa nećete. E, pa Boga mi oću. E, pa sad ću da zovem sestru Anđelu, pa će ona da vas sredi. Zovi, zovi, to ti je odlična ideja. Ma, letećete vi odavde. Pa, to ćemo tek da vidimo kada dođe ko će da leti. Ja ili ti? Šta se dešava? Ko je zvao? Ja sam zvao. Htio da pohvali klimu i mene je nagovarao na to. Nije tačno, on laže. Ja ne lažem, ono će da me ubije. Propisano je 24 stepene. Ja vas molim, uradite nešto. Nađite mu drugi smeštaj. Čekajte, je li neko ime od vas dvojice loše? Meni, ja izgore. Uradite nešto, sestra Anđela. Molim vas. Ja ne mogu više ovako. Čekajte, je li vi mislite da sam ja ovdje vaspitačica u obdaništu? Hajde, lezite. Ozbiljni ste, odrasli ljudi. Ovo je bolnica. Hajde, sredite se malo. Dajte mi taj daljinski. Evo.
22 stepena. To u redu? U redu. Da, u redu. I prestanite sada da me zivkate za svaku sitnicu. Možete samo doktoru Jovanoviću da kažete da... Doktor Jovanović, pa doktor Jovanović. Pa pun mi je njegovih pulena u ovoj bolnici. Sve moj do mojega. Jel vi mislite sada da se svet oko vas vrti zato što vi imate vezu doktora Jovanovića? A? Ja sam sad napustila dva bolesnika kojima su dani odbrojani. Neće dočekati prvu kišu, ja sam ovde sa vama, Majem. Samo zato što vi imate vezu. E pa znate šta? Ja imam vezu. Istu tu kao i vi. To što ste vas dvojica meni simpatični, pa ne mora da traje večno, ako nastavite da me zivkate za svaku sitnicu. Na spavanje. Sram te bilo, Lazare. Sram da te bude. Zašto? Vidi šta si uradio. Šta sam uradio? Ništa nisam, samo sam rekao da mi je hladno. Tebi hladno, tebi hladno. Vidjet ćeš kako će ti biti hladno tek na novom groblju. A vi ćete biti sahranjeni u onom vašem opanku. Meni se ne umire. A ja spavam. Lazare, pokrio si se po glavi, a? E pa ako prdneš, ugušit ćeš se. Jel danas, danas je petak, jel? Jeste, petak. Ništa do ponedeljka. Aha, ništa. I jaka vam je ova vizita? Nas dvojica smo ovde bolesni. Možda i umiremo, a ne znamo od čega. Zašto vičete toliko? Dobro, sad ću da ga zovem. Pitaću ga i za tebe. Nema potrebe, hvala. Lepo umem ja i sam o sebi da se brinem. Sad ćemo da vidimo. A? Ništa. Nedostupno. Ma idem ja. Gde? Idem ja, kad već. Gde? Nas je vikend. Meni će raj da bude pun ko oko. Ha? Idem ja. Lepo. Pa ću da se vratim kad dođe doktor. Da znate da ste u pravu. Jer jesam. To je najbolje rešenje. I hoću nešto pre nego što odete. Moram nešto da vam kažem. Mi smo se ovako malo, jel, prepirali to, ali u suštini vi ste meni jako drag čovek. Nekako, ja volim vašu neposrednost, vi ste tako topao, šarmantan, iskren čovek. Uživao sam u suštini da provodim vreme sa vama, a sad Bogom. I doći ću kod vas u kafanu Raj. Sve najbolje. Držim vas za reč. Je, hvala. Znate šta? Vidi ovako vas. Pošto me toliko voliš, neću da idem. Pa možda bi trebalo ipak da odete u taj vaš raj. Mislim, rekli ste da hoćete da vidite i ženu i decu, da provedete vikend sa njima. Da, vidiš, sad ću zovem ja... E, pa to... Ne bi voljelo da mi žena, deca i goce dođu u isto vreme. Pa naravno. Izađe. Šta? Pučao ja sam. Nemam signala. Pa nemam ni ja. Nemam signala. Nemam ni ja signala. Čekaj.
Ja kad bolje razmislim, ja od kad sam došao, ja ovde i nemam signal. Izgubio sam sve u životu, sad sam izgubio i signal. Da. Da. Svašta sam ja u životu izgubio. I fakultet, i karijeru. Šutnuli me na neki Šugar institut. I to sve zbog tih lažnih. 20 godina sam radio, bio besprekoran, tačan, odgovoran. A onda jednog dana pojavila se ona. Te njene oči nikad neću da zaboravim. Gde god se pojavila, ja sam uvek video samo te njene oči. I gde god ja da se denem, uvek samo njene oči. Jel tebi to vrše generalno, a? Isuste ti, koliko sam pare dao da gutam sondu. A ja mislim onda da će tebi prostatu da pregledaju. Gledaće mi sve dok me utvrde šta mi je. E, pa vidi, to je malo delikatniji pregled. Pa isto kao ovo sad gutanje sonde, samo ne kroz usta. Nego kroz a? Ne, nego kroz... Od pozadi. Laki! Taj film se neće, Boga mi, gledati. A taj doktor koji pokuša tako da obavi pregled, to će mu biti poslednje u životu što je pokušao da učini. Jao, toliki čoveka, kukavica. Ajde, šta pričaš, bre? Pogledaj ti sebe, pogledaj na šta ličiš. Žuci ko slavska sveća. Je li bila poseta, a? Bila poseta, bila. Ja sam imao posetu. Kako, bre, ja uvek zakasnim na tu posetu. Dok si ti gutao sondu, sestra Anđela donela poklon od Aleksandre. Čekaj, Laki, zar ti nisi rekao da se vas dvoje više nikad niste videli, a? Pa nismo se videli, ne. Nego je ona čula da sam ja došao u bolnicu i došla, ne, da me poseti. Zna da mi je sutra rođendan, pa mi je donela poklon i da ga ne otvaram, dok ona ne dođe.
Daj da vidimo šta je ovdje. Ne. Otvaramo ga kada ona dođe. Aj, Rake, šta je bre žensko mogla ti donese? Neki kajiš, naliv, pero, kravatu? Ma, ona je malo inventivnija od tih tvojih sa kravatama i kajiševima. Inventivnija, jel? Jeste. E, onda ti je garantovano donela knjigu. Ma... Garantovano, i to ono, mali kraj. Mali princ. Pazi šta ti kažem, garantovano je donela malo... Sad ću... Nemoj! Ostavi! Dobro jutro, gospodo. Dobro jutro. Kako smo od jutros? Evo. Anđela, tebe kad vidim, ja odlično. Meni ovaj Kokosaki malo jutros proradio. Ali nije vama ništa, profesore, ne brinite se. Ajmo polako. Ja? Treba da vam uradimo neke dopunske analize. A meni? Kakve dopunske analize? Neću valjda opet da gutam one cevčice? Nećete, nego idemo samo malo krvi da izvadimo. Čekaj, sestro Anđela, da te pitam nešto. Pijete li vi u ovoj bolnici nešto drugo ili samo meni pijete krv? Meni nije ništa. Ja sam samo malo nervozan. Dajte mi nešto protiv nervoze i to je to. Da, a mene niko da pogleda danima ovo da ležim. Zašto? Samo njega gledate. Vaš prijatelj, doktor Jovanović, smatra da je vama bolje ovdje sa nama nego napolju, jer se tamo baš i ne snalazi. A i prijatelji ste, pa hoće da odradi dobru dijagnozu, da ne omane. A kada će da dođe doktor Jovanović? Na sveopšte zadovoljstvo, trebalo bi sutra da bude dežurni. Opa, polako. Lazo, šta je bilo Lazo? Šta vam je, profesore? Ajde, smirite se. Dajte mi malo vazduha. Samo polako, čekaj. Dajte mi malo vazduha, sestra Anđela. Boro, ajde vi do laboratorije, pa ću ja doći za minut. Dobro. Držite se! Joj, Lazare! Evo, kolegaću! Strašno, kakav čovek! Neverovatan čovek! Smirite se da vam čujem puls. A to su običajne muško-ženske šale. Puls vam je malo ubrzan, ali ništa strašno. Jeste bolje? Bolje sam. Kad ste vi pored mene. Reci da vidimo. Dobro ste. Sestro Anđela, molim vas, ja mislim da vi možete neku dijagnozu meni da date. Znate, imam ovdje taj jedan bol ovdje. Profesore, ja mislim da bih vam ja napravila problem kad bih vas pipnula tu da tražim. Kako mislite? Hoću da kažem, ja imam magične ruke. Ne razumem. Ništa zaboraviti. Čekajte, nemojte, molim vas, da mi ispuštate ruku. Meni je jako važno da sam u kontaktu sa vama, jer vi imate bioenergiju. Bioenergiju? Da. Pa ja to ne bih tako nazvala. A kako biste nazvali? Pa pre onako kako je to Bora krstio. Pa šta vam pada na pamet? Ja nikad tako nešto ne bih pomislio, uopšte. A ne? Ne. Šta ne biste pomislili? Šta hoćete da kažete da sam loša riba? Ne virite mi u grudi kad se naginjem od vas. Ne meračite mi zadnjicu kad izlazim. Ali ne na taj način. A na koji način? Na jedan malo
suštinski, kompleksni, malo dublji način. Da, sve dok se ja ne bih sad skinula i legla pred vas. Onda bi nestala sva ta složenost i kompleksnost. Ali... Sve sam ja to već čula, profesore, i pala na to. Ja vas poštujem, kao ličnost. Ja sam sad razočaran. Zašto? Pa ja sam mislila da ste i vi hteli da mi kresnete. Dobro, to je sad od sekundarne važnosti. Pa ne, sve me pogrešno razumete. Uostalom, pa vi ste prvi počeli da pričate o seksu. Ja samo stvari nazivam svojim pravim imenom. Eto, vaš prijatelj, doktor Jovanović. On nije kao vi. On se nije ustručavao, iako je i on imao gomile lepih reči. On je stalno tražio i dobio prekoredna noćna dežurstva, kad i ja. A onda je samo prestao. I sad ga nigde nema. Znači, vi i on ste... On, da. On, ne, verovatno, ne mogu da veru. Pa to je mobbing. On sa vama tako, pa vi ste jedna tako osjećajna osoba. Znate šta, ja ću da mu kažem. Nećete vi njemu ništa da kažete. Ja ću da mu kažem, kad za to dođe vreme. Ne mogu da verujem da je on bio tako loš prema vama. Ako kaže da je on bio loš. Pa u tome je i problem, profesor. Ovi dobro omrsiše o mene danas. Je li vreme posete? Odavno. Deca su u školi. Pa da su u školi, nego da se vrzmaju ovde po bolnici. Je li ti žena idu u školu? E, nemaj da... Pazi, ti kažem, jedna sigurno mora da dođe. Koliko ima sati? Nemam pojma. Bacio sam sat. Da, dobro. Tvoje vreme je i onako isteklo, a? Je li, Laki? Kad gekneš, šta misliš, hoćeš li da odeš u raj ili u pakao? Ne verujem ja u te stvari. Kako ne verujem? Pa to, ti, raj, pakao, to. Čekaj, bre. Laki, veriš li ti u Boga? Ne. Čekaj, ti meni hoćeš da kažeš... Lazare, ti si učen čovek, ti bi te stvari trebalo da znaš. Vidi ovako, kad odiš u crkvu i kad se moliš... Laki, moliš li se ti uopšte Bogu? Ne molim se Bogu. Sunce ti. Au. A ja ne mogu da verujem od toliko normalnih ljudi na ovom svetu, ti da mi zapadneš. Joj. Da im se nešto nije desilo, a? Možda je prelazila ulicu van pešačkog prelaza. Možda ima nekog drugog, znaš, to je tvoja bivša žena. Ko zna? Samo bi joj to falilo! Znaš li ti, volela je da peva. Ja sam skupio pare da izda CD. Hoćeš, ostao ona u drugom stanju i ode. Očiju mi. Oboje bi ih odrobijao. Ma nema ona nikog, nemoj da se uzbuđuje. Šta ti je? Pa danas je vikend. Pila je, radila, cela kafana, možda imala poslovni ručak, 30 gostiju. Radila, umorila se, sad kad je došla kući, legla, zaspala.
Sve je u redu. U pravu si, Laki. Ti kod da si mi dovit. Laki, ovo mora da se proslavi. Sada će tebi Bikan da pusti malo muzičice. Sada će da čuješ. Tako. Ajde, ajde, ajde. Slušaj sad. Ova će da ti se svidi, slušaj. Ajde, smanji to malo, molim te. Ova, idemo šizenje. Slušaj ovo, slušaj ovo. To se ovde više slušati neće. Šizenje! Ludilo! Idemo! Slušaj! Šizenje! Hoćeš da umreš pre vremena? Oj, Lazar. Bikane? Bikane, šta je tebi, Bikane? Šta je? Ustani, nemoj tu tako. Tu ti je mnogo prljevo, to ko zna ko je tu sve gazio. Joj. Lazo, prljavština me dovde i dovela. Došla neka dvojica kod mene u raj. Ja rekao, hoće ispraće, hoće rođendan, svadbu da prave. Oni hoće moj raj, moj znoj, moju krv. Ja ih oteram, a ujutru raj demoliran. Vikane, hajde mi da pozovemo sestru Anđelu, a? Ja završim ovdje u bolnici. Ajde, ajde ja tebi da pustim onu muziku. Ja nisam znao da tebi ta muzika toliko znači. Gde ti zvučnik? Evo ga. Ajde.
Šta radiš to? Volim kad si sa mnom na ti. A kako da budem na vi sa nekim ko me drži za dupe? Izvini, nisam teo. U stvari, bio sam žedan pa sam tražio samo vode da pijem. Lazo, Lazo, Laki, Lazo. Lazo, a šta misliš, je li on ko mi normalni sanja gole ribe i seksi to, ili on one njegove naučne, a? Pa ja ne sanjam gole ribe. Ti sanjaš? Ja? Ti? Svaku noć. Reci mi, šta još sanjaš? Ma, ajde, pusti, to su muški snovi. A hoćeš li da sanjaš mene kad budeš izašao? Ja bi tebe noćas sanjao. I sad kad si bolestan? Ko bolestan? Ja bolestan? Pogledaj me. Vidi me ko lutka, puška, zrno, tamne, iš! E, Anđela! Anđela! Anđela, pa u bolnici smo. Si normalna? Ovo ti se preporučuje svuda u svijetu bolesnicima. Smanjuje bolove. Smanjuje bolove. S tobom bi probao i otrov. Lazo. Lazo. Hajde, Lazo, sad ćemo da... Podsjećaš me na nekoga? Došao doktor Jovanović, a? Posle morao da dođe neko. Bilo ko. Jel se napolju nešto dogodilo? Boro? A? Spavaš? Spavam. Kako? Lažeš, Boro. Ti se ljubiš sa Anđelom, Boro? Ti spavaš. Ne, ne, nemoguće. Zašto bi se ti u mom snu ljubio sa Anđelom? Valjda bi se ja ljubio sa Anđelom u mom snu. Nešto nije u redu. Gdje je sve tako plavo. Da nismo... Da nismo mi... Jutro, majstore. Šta si se sam tako... Zar misliš da bi bolesni ljudi mogli ono, a? Ko je ono? Pa to je san. Misliš, a?
Znači, Boro... Pa ja sam zdrav, u stvari. Srećan rođendan, životinjo. E, da se nismo ti i ja... Ma kak ima veze i da jesmo? Važno je da nam je bilo lepo. Ne, ja molim da znam to. Hoću da znam. Jer ako sutra umrem, moram da znam šta sam sve u životu probao. Da sam te ja poduvatio. Znao bi ti to i to dobro bi znao. Tačno, to je istina. Nego, Lazo, kad sam se budio, sanjao sam jedan čudan san. Ja sam kao ti, ali ne ti, nego ja sam ja, razumeš? I držim predavanje na fakultetu. Uf, ne pre tebe. Ej. Popeo se na onu katedru i pričam. A u prvom redu sediš ti i ona tvoja studentkinja. Držite se za ruke. A oko vas sve studentkinja do studentkinje. I sve vataju beleške. A ja pričam. Znanje na uši izlazi. Jedino onako malo izgubim koncentraciju kad neka od njih prekrsti noge. Zašušte sukice, zapucketeju čarape, pa se ja malo zbunim. Ali se brzo vratim i predajem. Kad odjednom otvaraju se vrata i od ozgo silaze ove moje dve. Tu sam se oduzeo. Kad hoćeš, one se drže za ruke. Silaze, smeškaju se i slušaju kako ja pričam. A znanje prosto kipi. Ja vezem li vezem, pričam, iš! E, baš preteruješ. Znaš, šta bi ja hteo? Ali najavi, ne, ovako usno. Da odem u onaj tvoj raj i da uzmem jedno jagnje i celo da pojedem. Ne jagnje, ne, vola. Vola, celo vola, da ispečem i da ga pojedem celo. I da zalivam red malvazije, red vola. Red malvazije, red vola. I jedem. I sve mi mas curin iz usta, iz laktove. Pa baš me briga, meni je lepo. I onda... Izađemo i odemo u drugu kafanu. Što? Idemo u drugu kafanu da razbijemo drugu kafanu. A, to? Da polupamo, da razbijemo tamo neke bezveznjake. Nikad se nisam u životu tuku. E, to bilo. Razbijem kafanu i onda se vratimo na taj tvoj raj, ja, sa onim pevaljkama. I onda se ljubimo sa njima i pevamo. Pevo. Može. Može to, Boro, a? Može. Jer može. Pitali me ovi za adresu, ako treba nekog da obavesti. Ja dao tvoju. Koju? Onu, u raju. Ne znam da li ću biti tamo.
to mi sad idemo negde, a? Ja imam divnu grobnicu, porodiču, na ovom grobu. Crni mermer sa venčaca, fina zlatna slova i dve alke velike. I tu ima jedna klupa i dve breze, u što je prijatno da se sedi tamo, miriše cveće. Da dođeš jednom, zapališ cigaru, da uživaš malo. Ja ću da idem u Zavičaj, tamo gore na brdu. Su mi otac i dobar deo familije. Lepo je i miriše. Al gore stalno duva neki ladan vetar i leti i zimi. Pa kad budeš dolazio, ti se dobro obuci, utopli se. I obuci neke deblje čarape, da te onaj vetar ne produva. Da ne daj Bože dobiješ upalu pluća. A mene to samo nešto malo bolo. Ništa. Malo. Ništa nisam osjećao. Samo sam bio malo nervozan. I da nisam došao ovamo, ne bih... Da nismo došli ovamo, ne bismo upoznali sestru Anđelu. Thank you.